Zdravo, ja sam Jana, doktorica za kućne ljubimce. Ovo je moja ordinacija. Ja radim svaki dan od 9 do 5. Ovde dolaze mi razni pacijenti, i kuce i mace, a ja sam posebna doktorica, lečim čak i jednoroge, a čak i My Little Pony. Da vidimo koga danas imamo. Ja sednem, ajde, ko je prvi? Prvi je Ken. Ken je danas doveo svog ljubimca Rainbow Dasha. Dobar dan, doktorice. Šta je Rainbow Dashu? Pa Rainbow Dashu, ja bi voleo malo da napravite njemu neku posebnu frizuru. Može. Evo ovako, ja tako svaki dan napravim frizuru, stavim neku šnalu. Tako, ti se sviđa, Kene? Sviđa se, moje ženi će sigurno jako da se sviđa. Hvala, doviđenja, doviđenja. Da vidimo ko je sljedeći. Sljedeća je Moksi. Moksi, zdravo. Ko je tvoj ljubimac? Ovo je moja kuca, a ja ne znam da li to devojčica ili dečak. Sad ćemo mi da proverimo. Stavit ćemo kucu u ledenu vodu i vidjet ćemo kakve će da ima pelene. Ako zupiški bude crve rozo, onda je devojčica. Ako bude dečak, ja, pa on je devojčica. Pa kako ćemo da ga zovemo? Možemo da ga nazovemo, zove Petjaš. Može, hvala doktorice, doviđenja, doviđenja. Ko je sljedeći? Sljedeća je došla naša Barbika, dovela je kucu. Kaže, kuca nešto bolestan, sedite. Jao, nešto mnogo kašlje. E, onda morat ćemo da ga pregledamo, da vidimo. Aha, aha, kuco kašlji. Ima bronhitis izgleda, mora da mu damo neke lekove. Evo Barbi, ova daš da jede 2 puta dnevno. To su lekovi i ima unutra vitamina za kucu. Dobro, hvala, doviđenja. Doviđenja. I tako ja svaki dan. Zdravo.